Umri! Umri! A! Kako bre nije bila glava bre? A neću da ti uletim tamo. Igramo fair, brate. Jebem ti. Dolare, burazari, sutra ću te naučim brže da... Ma beži bre! Da naučiš brže da editaš. Da hoću da naučim brže da editam, naučio bi brže da editam bre. Ti me naučiš brže da editam. Kupi mi bolje miš od 100 evra i onda ću sam da naučim sebe brže da editam. Kao što sam stavio donation goal, brate, za slušalice i otišao sam i... Uzao sam i kupio sam. Slušalice i niko mi nije donirao, razumeš, a tako, brate. I ovaj jala, brat, nabijem ga na kurac, samo mi daje copyright klemov, ajde, teraj se, bre, pičko. Daj mi da slušam muziku, buraz, ono, ne uzimam ti pare, pravim ti pare, bre. Kao, ja sam jala, buba, ne možeš slušaš, dobiješ copyright, teraj se u kurac, bre. Glorious model 0 rešenje. Moguće. No nemam pare. Jebeni pump kan... A pa neće da puca brate. Kao da imam 300 pinga brate. Buraz, ti se mi ne pukne, dođe mi da uzmem miš da ga sad roknem ovde, buraz, da se ne pokupi, brate. Loše, jako. Ne možeš da pucaš, buraz. Mamu mu. I onaj lik tamo sere, brate, gore negde sedi puca nešto. Aje, šta sereš odande, buraz? Puši ga, bre. Kako sranje, ono. A? Jel može tako?